У просторијама месне заједнице Доља Црни Шор организовано је традиционално кување овчијег паприкаша. На манифестацији која је била такмичарског карактера учествовало је 24 котлића. На иницијативу Горана Стефањескоа са својим пријатељима суграђани са територије Доље Црног Шора иницирали су да се и ове године направи прилич једна оваква манифестација. Ono što je Savet mesne zajednice Dolje Crni Šor i ovom prilikom učinio je naravno da podrži ovu manifestaciju, da podrži prosto jednu ideju da se ljudi okupe i prema najavama, evo hvala Bogu i ove godine se okupi jedan fin i veliki broj sugrađana, ukupno je 24 kotlića koji se kuvaju sa ljudima koji su naravno i sa teritorije mesne zajednice, ali i van nje. Inače, ova manifestacija je takmičarskog karaktera, takmiče se određeni žiri naravno i za prva tri mesta se naravno bore ovi učesnici. Ja bih još jednom hteo da se zahvalim naravno Goranu Stefanjesku i sugrađanima sa teritorije mesne zajednice Dolje Crni Šor na jednoj ovako lepoj manifestaciji kojom će pre svega ugoditi sebi, ali i svojim najdražim. Takmičare smo pitali da li su do sada učestvovali na ovoj manifestaciji i koji je recept za kuvanje dobrog ovčijeg paprikaša. Na svako takmičenje idemo, volim, zadovoljna sam. Lepo je družiti se, stvarno je lepo. E sad, ko voli, ko ne voli, ne voli. A ja kuvam na melenački način. Pravo ono melenački, ono paorski, kako da kažem. E, to je to. A je sad neko ubaci papriku, ovo ono, ja ne, ne. Baš ono kako je. Prvi put mi je učestvovanje na ovom takmičenju. Ove godine sam, nov sam član ovog udruženja, sa tom namerom da u buduće preuzmem jakovarstvo. Ovčijeg paprikaša osnovni recept je dosta crnog luka, dobrog dinstanja, stavlja se pomalo belog luka, sve zavisno od ukusa kako. Da ono bude pikantno, sočno, da ima gustinu, da ima boju i to je to. Na kraju takmičenja žiri je proglasio najbolje kuvare. Titulu najbolje kuvara ovčijeg paprikaša osvojio je Sava Kirćanski. Drugo mesto je zauzela Malešev Smiljka, a treće mesto pripalo je Lukić Draganu. Za sledeću godinu organizatori najavljuju još masovniju manifestaciju.